U Beogradu je otvorena međunarodna konferencija Ujedinjenih nacija posvećena bezbednosti saobraćaja. Konferenciju je otvorio ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, a učesnike skupa pozdravili su i ministri za infrastrukturu i energetiku Milutin Mrkonjić i za prosvetu i nauku Žarko Obradović, ali i izvršni sekretar Ekonomske komisije Ujedinjenih nacija za Evropu Jan Kubiš. I već gotovo kao pravilo gde je Milutin Mrkonjić, tu je i zanimljivo, a ovoga puta u jednom trenutku preuzeo je i ulogu novinara. Šta očekujete od ove dekade? Videli ste iz ovog divnog filma? Očekuje da u ovoj dekadi bude ministar. Još jedan, naravno. Da bismo završili koridor. Može za Jana, da. Mogu ja za Jana jedno pitanje? A ti prevedi odmah. Da, ja sam s vaše strane. Gospodine Jan, koliko para je potrebno, pošto čovjek sve zna, za ovu putnu mrežu u Srbiji godišnje izdvajati u održavanje puteva? Pa da čujete onda da više ne kritikujete mene. Mi do danas izdajemo 300 miliona evra godišnje. With your 300 million? Znači, moj odgovor je da, počinje sa vama, sa vaših 300 miliona, but you are not alone, ali niste sami u tome. Because this is a broader task and broader challenge than just a task of one country. Ovo širi izazov i širi zadatak, a ne samo zadatak jedne zemlje. Bravo, Jan. Dakle, treba još 700, teo Jan da kaže. 300 plus 700 milijarda. Milijarda treba za održavanje naše puteve. Hvala. Ima još pitanja, pošto moramo da završamo. Imaćemo sada jedan bilateralni sastanak sa gospodinom Kubišem, pa onda idemo dalje. Mislim, ja odlazim.